Pozdrav, dragi moji youtuberi. Ono o čemu ćemo danas da razmišljamo zajedno je, kao što možete da vidite u naslovu ovog videa, a to je zašto stradanja. Pitanja na koja ću se truditi danas da vam odgovorim kroz jednu knjigu će da bude: zbog čega patnje? Zbog čega umiremo? To će biti upravo ova pitanja koja ću sada da vam pročitam. Pročitat ću vam od knjigu naslova Ne boj se, samo veruj, od autora, ujedno i sveštenika, Predraga Milanovića. Knjiga izgleda evo ovako. Pa, ko želi da je kupi, naći će je u slobodnoj prodaji. Ja sam ovu našla u Srbiji, u pravoslavnoj crkvi, i jako je moćna, jako ima moćnu poruku. Dakle, na svakom koraku, draga braćo i sestre, čoveka čeka stradanje, duhovno ili telesno. Svakoga dana slušamo ili gledamo kako se dešavaju velike nesreće po čitavom svetu, od zemljotresa, ratova, poplava, suša, ubistava, terorizama i raznih vrsta. Nesreće se dešavaju čas na jednom, čas na drugom kraju sveta. I stalno se postavlja pitanje pred čoveka, jedno od najtežih: zašto stradanja u ovom svetu? Za mnoge se misli da stradaju zato što su krivi. Međutim, zašto stradaju nevini? Zašto je na ulici pregažen dečak od 10 godina? Zašto toliko nevinih gladuje? Zašto toliko bolova i bolesti u ovom svetu? Zašto, zašto, pitaju se ljudi. Mnogo i mnogo puta uzdišući, ljudi ponavljaju reči izgovorene na Golgoti: Bože moj, zašto si me ostavio? Oni koji veruju u Gospoda Isusa Hrista, odgovor na ova pitanja nalaze u nauci njegovoj. On je još od samog početka govorio svojim učenicima da će imati nevolju u ovom svetu, da će biti gonjeni, zlostavljani, klevetani, pa i ubijani od ljudi ovog sveta. I to upravo zato što su njegovi učenici i sledbenici. Gospod Hristos nije skrivao od svojih sledbenika šta ih očekuje u svetu. Nije im obećao cveće i vence, to jest nagrade i položaje, kao što su to radile i rade druge vođe u istoriji čovečanstva. On mi je jasno predočavao svu težinu krsnog puta kroz istoriju i vremenski život u ovom svetu. Zaista vam kažem da ćete vi zaplakati i zaridati, a sve će se radovati. I vi ćete biti žalosni, ali će se žalost vaša okrenuti u radost. To je po Jovanu 16. i 20. glava. To jest 16. glava, 20. redak. Ko mene služi, govorio je Hristos apostolima pri svoje stradanje, neka ide za mnom, i gde sam ja onda, neka bude i onaj koji meni služi. A Hristos išao na stradanje i dobrovoljnu smrt, pa je zato i idenje za Hristom i služenje Hristu put stradanja i umiranja za Boga. Od tuda nema hrišćanstva ni hrišćanina koji bi, ako želi da sleduje za Hristom, da veruje u njega i nosi njegovo ime u ovom svetu, da bude nalik na Hrista i da bude gotovo istovremeno i da strada za Hrista i sa Hristom. Takvi su bili prvi učenici Hristovi apostoli. Takvi su bili sveti mučenici kroz vekove. Takvi su bili. Takvi treba da budu uvek pravi pravoslavni hrišćani. Ja bih ovdje dodala svi hrišćani. Dakle, bilo koje vere. Stradanje je, tako reći, prirodna atmosfera za pravog hrišćanina u ovom svetu, koji u zlu leži.
Zato je pravoslavna vera Hristova i pravoslavna crkva njegova oduvek bila gonjena. Ali prolivena krv hrišćanska je uvek bila seme za nove hrišćane. Dakle, ovdje još ima otprilike još jedna stranica, ali da vam ne bi sada čitala sve. Pardon. Dakle, ono što je jako bitno, što bih ja htjela da istaknem ovdje, je upravo to da zašto ljudi misle da ako budu na strani Isusa Hrista, da tada neće imati nikakve boli, da neće imati nikakve probleme, da će sve da bude savršeno i lepo. Pa evo, upravo kroz ovu knjigu, kroz ove delove koje sam vam pročitala, možete jasno da vidite da ukoliko budete slijedili Isusa Hrista kao što su slijedili njegovi apostoli, da nas neće mimoići nevolje, ali što je bitno u tim nevoljama, iz nevolja rastemo. Ja znam da je to jako teško razumeti i shvatiti nekada i meni samoj u nekoj situaciji, ali jednostavno to je put. To je put koji moramo da prihvatimo ukoliko smo hrišćani, svejedno. To je put kroz koji mi rastemo jednostavno. Jer da nema patnje, mi ne bi učili strpljenje, jel tako? A neke stvari možda ni nećemo da saznamo za života dok živimo, nego tek jednog dana kad umremo. Znam da ovo nije možda ohrabrujuće, možda za nekoga koji tek na početku vere, koji tek poče da veruje Bogu, ali jednostavno nema laži, nema prevare. Bolje je na samom početku da se odmah zna jednostavno na čemu smo i šta će da se desi i kako će da se desi, ali ono što je najbitnije, danas on neće nikada napustiti i to je predivna istina koja nas uvek može tešiti i u najtežim trenucima. Nadam se da ste uživali. Ukoliko želite nastavak, da vam pročitam zadnju jednu stranicu, još koja je ostala iz ovog poglavlja, pišite mi u komentare, pa ću onda možda sljedeći video da napravim baš to, nastavak. Šaljem vam ogroman pozdrav i poljubac iz Prestona.